tokom februara meseca u ustanovi Kulturni centar bit će dosta dešavanja. Svakog petka možemo da očekujemo pozorišnu predstavu na sceni gradskog pozorišta. Šta je to što nas osim predstava očekuje u ustanovi Kulturni centar i kakvi su projekti planirani za ovu 2020. godinu? U jutarnjem programu televizije Senica razgovaram sa gostom Dragan Misailović, direktor Kulturnog centra. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro i vama i gledaocima. Evo, prvi petak u februaru mesecu i predstava, evo, možemo da očekujemo 4 predstave u februaru. Da, pa evo ovako, mi smo, pošto smo to i prošle godine radili, znači pozorišni dan, znači je petak, predstave će da budu od 20 časova. Znači svake nedelje petkom u 20 časova biće jedna, znači, pozorišna predstava koja će da gostuje, da li su profesionalne ili amaterske, svejedno, zavisi od dogovora sa tim kućama. Ja ću svakog, znači, u dogovoru sa vašim rukovodstvom svakog meseca prve nedelje, prvog vikenda, znači ponedeljkom, utorkom, kad počinje mesec, da dođem i da najavim kompletan, znači, program pozorišta, odnosno ustanove Kulturni centar za taj mesec. Pa evo, možemo da krenemo redom. Što se tiče samog pozorišta, prvo, znači, dešavanje je petak 7.2. To je Dom kulture Vlada Marjanović iz Starog Sela. Pozorišna predstava je Pokondirena tikva po tekstu Jovana Sterije Popovića u režiji Dejana Cicmilovića. Sljedeći petak 14.2. isto u 20 časova je Kulturni centar Radoje Domanović Rača, pozorišna predstava Laki komad po tekstu Nebojše Romčovića u režiji Dejana Cicmilovića. 21.2. 20 časova je pozorište Raša Plaović iz Zuba, pozorišna predstava Hamlet u Mrduši Donjoj po tekstu Ive Brašana u režiji Duška Aškovića. To su naši stari prijatelji sa kojima stanujemo dugu saradnju, koji dugo nisu bili ovde. I 28.2. imamo Dom kulture Petrovac na Mlavi, pozorišna predstava je Sumnjevo lice, Branislav Nušić, njegov tekst u režiji Miloša Jagodića. Mi smo već i za mart zakazali dosta predstava, ali to ćemo, znači, da ostavimo za naredni mesec. Moram da vas pitam, evo kažem, predstave su u 20 sati. Što se ulaznica tiče, one se mogu kupiti u nedelji koja prethodi petku? Evo ovako, u principu, evo, danas počinje prodaja karata od 12 do 18 časova. Taj termin važi i za sutrašnji dan, petkom od 10 do 20 časova, znači do početka predstave. To će da bude jedan, znači, ustaljeni ritam za kupovinu, znači, karata. Ljudi znaju ime na našem sajtu, broj biletarnice, mogu da rezervišu karte na svoje ime i prezime da ne bi dolazili, znači nikakav to problem nije, tako da smo im na taj način maksimalno izašli u susret. Što se cene tiče, možemo i to da kažem? 200 dinara, to je standardna, znači, priča, mislim da to nije mnogo, da svako može sebi jednom nedeljno da priušti da dođe u pozorište za 200 dinara i da se susretne sa amaterima, a i sa profesionalnim pozorištima. Mi ćemo posebno da, i prošle godine smo imali saradnju sa profesionalnim pozorištima iz centralne Srbije, znači imamo Kragujevac, imamo dole Niš, imat ćemo kontakt sa Vršcem, Kruševac je posebno značajan u tom delu, znači to su profesionalna pozorišta koja ima vrlo kvalitetne predstave, finansijski mi to možemo da izdržimo od ulaznica, da obezbedimo, znači, finansiranje tih predstava, tako da gledaoci mogu da smatraju da su naredna tri meseca već dogovorena, jer sad neka pozorišta u prvim mesecima ne mogu, pošto imaju te tendere za prevoz, za slične stvari, jer su to različiti organizacioni oblici kulturnih centara po gradovima, ali, znači, izaći ćemo u susret maksimalno svima, znači, to je sistem razmene, mi ćemo sa našim predstavama da gostujemo u tim pozorištima, tako da će to da imamo ovu predstavu Šta je sobar video, a posebno treba da kažem da u subotu u 20 časova u pozorištu imamo sastanak sa svim amaterima, seniorima, znači, u pripremi je izrada nove predstave, tako da ćemo da se sastanemo i da vidimo da prosto glumci daju predlog za tekst, eventualno reditelja, da napravimo, da vidimo šta nam odgovara prema sastavu glumaca i prema onome što mi imamo ovde, tako da ćemo taj prvi sastanak da odradimo subota 20 časova.
E sad, to je kada je u pitanju pozorište, dakle, naredna 4 petka, predstave, još jedno da kažemo, Staro selo, Rača, Ub i Petrovac na Mlavi. E sad, osim pozorišta, navikli smo da ustanovi Kulturni centar pogledamo i bioskopske projekcije. Tačno, 15. i 16. su datumi za projekcije bioskopa, tada će biti prikazan ovaj film Led 2, u kome nije Miloš Biković kao glavni glumac, to uvek kažem jer ipak je on jedan od trenutno najpopularnijih glumaca kod nas, a evo vidimo i u Rusiji kako je karijeru napravio. Onda je film Sluga u kome on igra, to ste već mogli da vidite dosta, i ide crtani film Frka, razmeno derište, i dečji film s Onikom sa Jim Carreyem. Tako da naša koleginica koja vodi tu organizaciju na jedinicu bioskop će na vreme da obavesti, znači, gledaoce u terminima. Ali svakako oni koji bi želeli da pogledaju 15. i 16. 15. i 16. praznike, znači mnogo će ljudi biti ovde u Palanci, tako da mogu da dođe o pogledaju. Mi smo jedan od ređih gradova koji istovremeno dobijamo filmove kako se igraju u Beogradu, tako i ovde. Palanka je poznata po tome, jer još i u vreme čuvenog Moće je tako bilo da uporedu, kad je Fest bio u Beogradu, isti filmovi su se prikazivali i ovde. To su dobre stvari svakako. Na ime toga, evo još da kažem jednu stvar, 24. marta doći će film Hotel, u kome Miloš Biković igra glavnu ulogu, ali će i onda doći, pokloniti se publici, to će na vreme da bude objavljeno, znači znaće se, ljudi će moći da uzmu autograme i da budu neko vreme sa njime. To je zasluga upravo broja gledalaca koji mi imamo ovde, to je predviđeno za dva grada u Vojvodini i ovde kod nas Plana i Palanka. Tako, ali ima vremena do 24. taj film igraće gotovo celu nedelju ovde i mislim da je svakako najavit ćemo još koji put tek će da dođe do toga. E sad, na sceni gradskog pozorišta imamo i navikli smo da imamo i brojne koncerte i muzičke programe, pa šta to još možemo da očekujemo? Pa evo, 29. februara je biće celovečerni koncert naših Palančanki, dueta Angelika, radni naslov je Duet Angelika sa prijateljima. To će biti u večernjem času, mi ćemo tek da dođemo ovde da to najavimo. Oni su uradile svoj prvi CD, znači ide promocija tog CD-a, tako da će biti objavljena lista gostiju, mi ćemo kao kulturni centar da ih pomognemo i u organizaciji, ali i u plakatima i nekim drugim stvarima, znači maksimalno će da izađemo u susret. Radi se znači o Nataši Miljević i Marini Ugrinović, znači duetu koji je stvarno uradio kvalitetnu priču i stvarno je dobro da se to radi. Sav prihod od tog koncerta, karta je isto, cena biće prosto simbolično, bit će donirana nekom od manastira, tako da stvarno to, mislim da ljudi treba da dođu da i vide i čuju, što je najbitnije. Naša sala je akustički jedna od možda 5 sala u Srbiji što se tiče ljudskog glasa i mogućnosti da se to izuzetno čuje, znači imaće stvarno priliku da nešto izuzetno čuje. I da uživaju svakako. Yes. Ali i čitavog meseca, dakle, i pozorišne predstave, bioskopske projekcije i muzički sadržaj tokom februara. Ja verujem da ste i za čitavu ovu godinu napravili plan rada i aktivnosti, ali pored tih aktivnosti na pripremi sadržaja za gledaoce radite dosta i na sređivanju same ustanove Kulturni centar. Pa koji su to projekti koji su aktuelni? Pa ja mogu ovako da kažem, zgrada je u kojoj je sad, znači, ustanova Kulturni centar je privedena toj nameni posebno za pozorište 49. godine. Prva veća rekonstrukcija pozorišta, u stvari prva, i 2008. bila još jedna manja, je urađena 1974. Sala bioskopa, znači, nije u funkciji, kompletna zgrada, znači, vreme je bilo tako kako je bilo, nije ulagano, znači, došla je do toga da mora kompletno da se rekonstruiše. U tom cilju, znači, mi smo odradili projekte, uradili smo projekat, znači građevinski projekat za spoljnu fasadu i spoljnu stolariju, i uradili smo projekat za grejanje, znači prelazak na gas, da se, znači, i sala bioskopa, sala pozorišta i sav onaj poslovni prostor, holovi, foaje, znači, bude optimalno opremljeno sa time. Sada treba da se odradi projekat protivpožarne zaštite i kompletan projekat, znači, visoke i niske struje i projekat interijera. Juče nam je bila ekipa iz Beograda koja je radila Narodno pozorište u Skoplju. Gledaoci mogu da pogledaju interijer koji je tamo rađen.
Znači, postoje firme u Beogradu koje su posebno Svetlost teatar i još neke koje su na svetskom nivou poznate za namenski, za tu vrstu radova, tako da će oni da prilagode to ovim uslovima ovde i da kompletno, znači, salu pozorišta i salu bioskopa rekonstruišemo, naravno sve prateće prostorije, znači sa svim instalacijama, biće odrađeno u dogovoru, znači, sa lokalnom samoupravom, posebno predsjednikom opštine Nikom Vučenom i njegovim kontaktom sa Kancelarijom za javno ulaganje i gospodinom Markom Blagojevićem, znači taj deo posla će da bude odrađen, ali znači ono najvažniji projekti mora da budu urađeni kompletno da bi se pristupilo tom poslu. Znači tu se ne radi o projektima u smislu jednog lista papira i pet rečenica, nego kompletni građevinski projekata sa kompletnim premerom i predračunom radova. Tu nema odstupanja od toga i to mora da se sprovede da bi posle se dobila i upotrebna dozvola za sve te radove. Pored toga, mi smo sami prionuli malo na posao, pa smo odradili neke stvari, recimo malo sopstvenim sredstvima i sredstvima lokalne samouprave. Odradili smo onaj mokri čvor koji služi za gledoce, koji je u holu bioskopa, koji 50 godina nije saniran. Znači, sad smo ga stvarno kompletno preuredili da stvarno je na čast korisnicima i nama u ustanovi Kulturni centar. Imam, s obzirom da je zgrada negde 1700 kvadrata, mi imamo još dva mokra čvora koje smo pre toga sredili za glumce tamo na sceni i deo dole kod pozorišnog kluba koji je prošle i prekošle godine su kompletno urađeni. Mi smo uradili krajem godine jedan poziv malo jačim preduzećima, firmama u Palanci za neku vrstu donacije i stvarno su nam ljudi izašli u susret, a i dobavljač nekog građevinskog materijala, tiče se granitnih ploča za hol glavni, onda i mi smo to uspeli da obezbedimo kompletan materijal iz tih donacija, malo smo dodali i naša sredstva, sad čekamo neke radove dodatne da se odrade, pa da i taj deo, znači, u našoj režiji odradimo pre ovih većih radova.